Gledate emisiju Hipokrat, ja sam Suzana Lubura. Ovoga puta pričat ćemo o službi oftalmologije opšte bolnice u Jagodini. A naš gost je dr. Dušan Nešić, jedan od lekara, specijalista u ovoj službi i o svemu tome što je važno za ovu službu, ali i o nekim savjetima pacijentima, pričat ćemo sa dr. Nešićem. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Hvala vam. Želeo bih da pozdravim vaše gledatelje koji nas gledaju putem velikih i putem malih ekrana i koji nas gledaju preko kablovskih operatera, a također i oni koji nas gledaju preko interneta. Da, emisija će biti i na YouTube-u, tako da mogu i da vide oni koji su propustili ono što je najvažnije. Na početku, kao i uvek, da kažemo nešto o vašoj službi, ko sve radi, kako radite, ko vam dolazi posle. Da. Mi smo, znači, oftalmološka služba, očna služba, pripadamo opštoj bolnici u Jagodini. Mi smo služba koja radi od 7 ujutro do 20 časova, znači imamo i prvu i drugu smenu. Dvoje specijalista radi u prvoj smeni, dvoje u drugoj smeni, kada smo u punom sastavu, znači kada nemamo slobodne dane ili kad nismo na godišnjim odmorima, bolovanjima. Uvijek imamo i prvu i drugu smenu, nekada radi dva lekara, znači u prvoj, nekada jedan u drugoj kada su godišnji odmori. Pored nas, znači četvoro lekara, specijalista oftalmologije, imamo i 7 sestara, to su oftalmološki obučene sestre i koje nam dosta pomažu u radu, trijaži pacijenata i prilikom pregleda pacijenata. Mi smo, znači, jedna ambulantna služba. Kod nas dolaze pacijenti, znači, upućeni od izabranih lekara opšte prakse sa prioritetnim uputom, ako oni procene da su prioritetni, sa hitnim uputima, znači, po stepenu hitnosti to procenjuje izabrani lekar ili ih ubacuju u termine koje mi izdajemo i onda ih zakažu. Također dolaze pacijenti sa urgentnog prijema i sa hitnog prijema koje isto upućuju naše kolege lekari koji procenjuju da li je to hitno, prioritetno ili da li treba pacijent da se javi svom izabranom lekaru. Također, pošto smo specijalističko-konsultativna služba, odlične odnose imamo sa svim službama u bolnici i u domu zdravlja. Pacijenti, odnosno kako su nas učili na fakultetu, oni koji su primljeni u bolnicu su bolesnici i svi bolesnici, znači koji imaju neke tegobe sa očima, a lekari koji rade na odeljenjima to ustanove, onda nas pozovu da mi dođemo u konsultaciju ili pošalju te bolesnike sa medicinskim tehničarem kod nas na pregled. Naša služba, znači sam pregled u našoj službi se odvija tako što mi imamo optotipe i za daljinu i za blizinu, znači tu odredimo vidnu oštrinu pacijenta, onda imamo znači dve vrste merenja očnog pritiska, zatim imamo špalt lampu da gledamo prednji i zadnji segment oka pacijenta, također koristimo lupe za zadnji segment i koristimo oftalmoskope za pregled zadnjih segmenta. Kod dece često radimo skijaskopiju, imamo skijaskopsku lampu i lenjire i onda kod dece do 11. 12. godine sa posebnim kapima ukapavamo i radimo te preglede. Također imamo set za vađanje stranih tela iz oka i set za ispiranje suznih puteva. Tako da maksimalno koristimo sve svoje resurse i trudimo se da maksimalno obavljamo svoju delatnost. I svima izađete u susret ko traži vašu pomoć? Da, svima izađemo u susret. Bitno je, eto, to je najbitnije, dođi sa uputom. Procena je uvek lekara koji rade ovim službama koje sam nabrojao, ili je hitan prijem, ili je urgentni prijem, ili je izabrani lekar. Dođu i svima izađemo u susret. A kakva je situacija kada bi neko želao ovako da proveri svoj vid, isto mora da se zakaže kod lekara opšte prakse? Da, izabranog lekara, on nađe termin, zakaže, ili ako lekar opšte prakse proceni da je to prioritetan, da mu prioritetan uput koji se iskoristi u roku 24 časa. Znači u naravno 24 časa može da dođe, bit će pregledan od nekog od naših lekara, od mene ili moje tri koleginice koje rade. Sada kada ste sve to nabrojali, koje preglede radite, šta sve to imate, ja ću da vas pitam sa kojim simptomima onda dolaze najčešće pacijenti, sem toga što ste vi naveli. Šta je to što je najčešće, recimo?
Pa, najčešće dolaze, imaju osjećaj svraba u očima ili ih peckaju oči ili imaju suzenje ili imaju osjećaj neke nelagodnosti u očima ili osjećaj stranog tela bez da im je nešto upalo. Uopšte u anamnezi ne daju taj podatak da im je upalo nešto u oko, nego kažu imam osjećaj nekog stranog tela. Zatim dolaze, žale se, kažu doktore, nešto mi se zamaglilo pred ovim okom jednim ili drugim, desnim, levim, ili pred oba oka, ili mi je naglo pao vid, ili vidim neki dim pred očima. Takođe dolaze sa bolovima u očima, u jednom oku ili u oba oka, ili sa nekim povredama, kažu da su se udarili, da ih je udarilo nešto, da im je nešto uletelo u oko, i onda mi pristupamo pregledu, iskoristimo sve ove, znači, sadržaje koje imamo, ove aparate, i onda ustanovimo šta je tom pacijentu i vidimo da li mi možemo da lečimo, da li moramo da ga pošaljemo negde, i to je otprilike to. Znači, prvo je bitan taj prvi razgovor da vi uopšte odredite kako ćete da nastavite tu postavljanje dijagnoze. Da, opet se vraćam na ono što su nas učili još na fakultetu i 100 puta nam rekli na specijalizaciji iz očnih, i rekli su nam profesori, vi jeste očni, ali slušajte pacijenta, anamneza vam je pola dijagnoze, pogledajte pacijenta. Kad uđe, saslušajte ga, i iz anamneze ćete imati pola dijagnoze, a kako stičete radno iskustvo, ja tek imam godinu dana radnog iskustva kao specijalista oftalmologije, ta anamneza će vam biti 60, 70, 80% dijagnoze. Znači, lepo saslušati pacijenta, nekad vam i sam pacijent kaže šta mu fali i vi onda tačno ciljano možete da pogledate. Da, drugo je kad je, recimo, imao neku situaciju da bi možda upalo nešto, ali ako dođe sa tim da mu je nešto da vidi, kako ste rekli, maglu, dim ili nešto. Da, nekad nam dođu pacijenti, baš ispriča malte ne kao da je on pročitao oftalmologiju pasus iz knjige. Kaže te simptome imam, maglu, dim, ili kad pogledam ovamo meni se magli, ili vidim zavesu, doktore, ja vas vidim, polovinu vas vidim, polovinu ne vidim, i odmah nama padne na pamet šta bi to moglo da bude, odmah da ga pogledamo za špaltom, i to je to. Evo, kad ste već i to pomenuli, ima li pacijenata koji kada osete neke simptome, pa recimo pročitaju kako bi to moglo da se leči, da se sami leče? I koliko je to u oftalmologiji važno da se radi, ne radi, kad pacijent treba da se javi? Pa, mene raduje da sve manje i manje pacijenata ima koji se sami leče. Bar za ovih mojih godinu dana ima, ali sve manje i manje ima, da oni kad osete neke simptome uzmu, stavljaju neke antibiotske kapi, kortikosteroidne kapi, onda kuvaju neke čajeve od raznih biljaka i ispiraju oči. I onda kad dođu, mi im napomenemo uvek, im kažemo nemojte to da radite, možete samo sebi da naškodite. Javite se vašem lekaru, dobit ćete uput, doći ćete kod nas, pregledat ćemo vas i onda ćemo da vam kažemo šta možete da stavljate. Nemojte neke obloge, čajeve na svoju ruku, ili imao sam kući kapi i onda sam stavljao. Ili neku mast, klorokinikol, svi posežemo za tim. Da, jeste. Da, i kortikosteroidne masti, ja ne kažem da izbegnem, da pričam ono da... Koje su? Da, koje su sve, šta mogu da stavljaju, jer mogu da izazovu više štete nego koristi. Ali mene stvarno raduje da u poslednje vreme ove sve manje i manje. Nadam se da su iskreni. Retko ko mi je rekao da je posegao za nečim, dođu i onda... Mi na osnovu pregleda dajemo. Stvarno, retko, par pacijenata za ovih godinu dana, da se mora da ih opomenem i da kažem nemojte, molim vas, to da stavljate, bolje dođite, pa ćemo mi da rešimo i tako. Pomenuli ste neke simptome na početku emisije sa kojima dolaze pacijenti. Možemo da kažemo nešto za ovaj period? Evo, kreće nam proleće. Šta je sada najaktuelnije? Prosto, postoji li period kada je nešto aktualno da vam se pacijenti raznih uzrasta javljaju sa određenim simptomima? Da, postoji. Sad su respiratorne infekcije. Tako je.
Da, isto sa fakulteta i sa specijalizacije, oko je u glavi. Jer neko kaže mali je organ, mi kažemo pa oko je u glavi, u odnosu je sa svim ostalim, prvo je sa sinusima, sa nosem, sa nosnim hodnicima, znači prenose se infekcije bakterijske, virus, neko ima respiratornu infekciju i onda dolaze sa tim da je oko crveno, da ima nelagodnost, da suzi, da ga svrbi oko, onda najčešće se to radi u ovom periodu o nekom konjuktivitisu. I onda pregledom mi utvrdimo da li je to bakterijski, da li je to virusni konjuktivitis, da li je to nešto na alergijskoj bazi. Sad je proleće, kreće sve da cveta, kreću trave da bujaju, ljudi su više na polju i onda polen, sve to utiče na ljude koji su podložni, koji su, kako mi kažemo, atopičari, skloni alergijama, da nam se javljaju sa tim simptomima i onda uz određene kapi masti u težim slučajevima dajemo i neke tablete koje oni koriste, to pokušavamo da saniramo ili ih savjetujemo ako već znamo ima predistoriju, pacijent iz ranijih pregleda, uđemo u kompjuter, vidimo kad je bio ranije na pregledima sa kojim simptomima, onda im savjetujemo da koriste neke tablete, na primjer, mjesec dana pre početka proleća, tako da se zaštite. To je neka preventiva. Znači, postoje i pacijenti koji to redovno imaju svake godine, recimo u ovo vreme ili na leto ili u jesen, koji imaju određene simptome, već znaju, ali moraju da vam se jave radi terapije koju treba da koriste. Da. Prolongirano kreće s proleća, onda tokom leta i završava se tokom jeseni. Znači, tu nekih 6 mjeseci imaju probleme koji osciliraju, nekada su veći, pa onda uz pomoć kapi ili popiju tablete, tabletiranu terapiju koju im daju, bude im bolje neko vreme, pa opet i tako. Te alergije su i slabo ispitane u oftalmologiji i ima različitih pristupa. Za sada tu idemo da otklonimo te njihove simptome. Za sada u oftalmologiji nema nekog efikasnog leka koji bi to sad skroz izlečio. Da. Jesu to najčešće pacijenti sa tim simptomima? Pa sad u ovom trenutku da, ali mogu da ih izjednačim po brojnosti, zato što smo mi poljoprivredno stanovništvo, zato i ovaj naš kraj, često ljudi su sad na njivama, onda rade oko stoke, često se povređuju. Znači, udari ih nešto u oko, upadne im nešto u oko, rade dosta, seku drva, recimo bruse, i onda im upadne nešto u oko i tu stalno na njih apelujemo kad dođu sa takvim povredama. Uzmite makar naočare, evo, kao što ja nosim naočare, ako imate neke naočare za daljinu, nosite te naočare, ili ako ste radili nešto na blizinu, imate naočare, zaštitit će vas. Neće to strano telo direktno, ono što se kaže sila jednako masa puta ubrzanje, neće to strano telo direktno da vam uleti u oko, može da se odbije i onda lakše može i da se izvadi, i naročito oni koji bruse, koji seku drva ili rade sa nekim metalima gde su opiljci, uvijek im kažemo stavite neku zaštitu. Pacijenti mi kažu, doktor, ja sam nosio zaštitu, onda sam skinuo pa sam hteo još nešto da doradim, samo minut i upade mi. Ili kaže, skinuo sam, zamaglile mi se naočare. Ja onda kažem, pa ja sam nekad plivao na moru sa onim naočarima, uzmite, kažem, naočare, iznutra namažite sapunom, eto, neki korisni savjet, da se ne magle. Ili nađite neke maramice, pa obrišite. Jer kad radite tako rizične poslove, upadaju im od mikročestica prašine, to nećete verovati, kamena. Zbog toga što rade trimerom, kose travu, ne nose zaštitu, nemaju zaštitni vizir, zaštitne naočare, kamen udari u oko i onda je veliki problem. Ili mi lečimo, ili ako ne možemo, šaljamo na kliniku. Nekada to budu opsežne povrede da mora da se izvrši operacija u kliničkim centrima. Nekad je to samo povreda rožnjače, ali šta vredi rožnjača, mora da bude kao ova čaša providna. Ako ste vi povredili i nastane ožiljak, ta osoba neće dobro videti.
može da ostane bez vida na tom oku ili da vidi mutno, da mu smeta i da nikakve više operacije, nikakve naočare ne mogu da pomognu. To je kao ožiljak na koži, ali na koži je samo ožiljak estetske prirode, a na rožnjači ono mora da bude providno. Vi kad imate ožiljak, narušio je tu strukturu rožnjače, ne prelamaju se svetlosni zraci kako treba i onda je veliki problem. Ja ću sad kao što bi pacijent pitao, kada sve to tako može da se desi, da upadne u oko, jesu bolni ti pregledi? Jesu, da, uglavnom su bolni, moramo da stavljamo lokalne anestetike u vidu kapi pre nego što obavite pregled. Pre nego što obavimo pregled, da. Ima neke koji su, imamo junake koji su hrabri, koji hoće bez kapi, mogu, kaže ja, i bez kapi. Imaju iskustva, nažalost, više puta mi upadalo nešto u oči i onda su navikli. Ali uvek im kažem, popričam sa njima i koleginice i uvek apelujemo svi i sestra, kažemo, stavite naočare, molim vas, makar one obične koje imate neke dok radite, ali ako imate za blizinu ili ako vam odgovaraju naočare za sunce ili tako neki vizir, stavite da vam baš direktno ne uleti u oko. Da se zaštiti lice i oči. Jeste, oni kažu stavljali smo naočare pa je upalo sa strane, dobro, ali nema tu brzinu. Nema tu brzinu, masu, kad upadne direktno teško se onda vadi i posle teško zarasta. Pitaću vas i, postoji li uzrasni period kada bi pacijent, mimo onoga da ima neku očno oboljenje od rođenja, recimo strabizam ili već imala sam to u porodici pa znam, kada bi trebalo pacijent na neki prvi taj pregled da se javi i da očnom lekaru da se vidi kako vidi i kako vi sa decom radite to, kako oni vide, da li dobro vide? Da. Na blizinu, daljinu. Da, lepo ste me to pitali i to sam isto ispustio da kažem da imamo posebne optotipe za decu. Za decu, da. To su posebne table gde su nacrtane domaće životinje, gde je nacrtan neki brodić, kućica. I sad dete, procenjeno je da u četvrtoj godini uzrasta može najbolje da nam kaže šta vidi. Pre toga je nesigurno. Zato se prvi ti pregledi rade u četvrtoj godini uzrasta, oni budu upućeni i službe za zdravstvenu zaštitu dece i dobiju upute za nas, mi imamo posebne termine za decu i onda radimo taj prvi oftalmološki sistematski pregled kad na osnovu tih optotipa procenimo koliko dete vidi, onda pogledamo za špaltom prednji i zadnji očni segment i onda vidimo da li postoji neki problem. Bitno je da prvo u toj četvrtoj godini se vidi da li postoji skretanje oka, da sad ne koristimo ovaj latinski izraz, stručne, da? Da bi naši gledaoci razumeli i ko se ne bavi medicinom, da li postoji skretanje oka i da li neko oko ili oba oka slabije vide, jedno oko slabije vide ili oba oka slabije vide, kako bismo mi, znači, primijenili neke terapijske mere, nošenje naočara, zatvaranje jednog pa drugog oka i u tom slučaju kako bi se vid poboljšao i kako bi se to oko vratilo, kako mi kažemo, u taj normalan položaj, kako ne bi bilo skretanje, jer je to veoma osetljiv period u četvrtoj godini. Ako bi se to propustilo, kroz par godina to oko koje skreće bi imalo mnogo manju vidnu oštrinu i onda bi bilo mnogo teže vratiti tu vidnu oštrinu na normalu uz sve mere. Znači, zato nam je taj bitan pregled u četvrtoj godini. Sledeći pregled koji radimo je pregled u sedmoj godini. To je predpolazak u školu je obavezno isto da vidimo da li se nešto desilo između te četvrte i sedme godine, da li postoji neka dioptrija, da li opet neko oko skreće, da li neko oko ima neku dioptriju, ali ne možemo da izvučemo maksimalnu vidnu oštrinu, da bi opet posle sa nekim zatvaranjem jednog oka, naizmenično jednog i drugog, zavisi od slučaja do slučaja, ili nošenja naočara, da bismo mi podigli tu vidnu oštrinu na zadovoljavajuću na nekih 100%,
da bi dete, znači, normalno posle kao odrastao čovek imalo dobar vid i na jednom i na drugom oku. I sad zbog korišćenja ovih novih pomagala, tableta, laptopova, mobilnih telefona, zbog toga što sad i table u školama drugačije, pre kad sam ja išao u školu, bila je zelena tabla, pisalo se kredom, sad su neke moderne, modernije table. Sve to utiče na vid, je li tako? Pa da, naprežu se oči. Da, naročito mobilni telefoni, tableti, naprežu se oči, ta plava svetlost nije još ispitana, ali verovatno da dosta loše utiče na oči i zbog toga u sedmom razredu isto vršimo pregled vida. Najčešće tada se ustanove neki problemi da slabije vidi na daljinu dete i da treba da nosi naočare, ali ako je prošlo one preglede u četvrtoj, u sedmoj godini, to sada više nije opasno, sa naočarima će korigovati svoju vidnu oštrinu. Takođe imamo odličnu saradnju sa školskim dispanzerom koji rade preglede sistematski i u trećem razredu i u petom razredu i u prvoj godini srednje škole i trećoj. I onda kad primete da mali pacijenti imaju neke probleme sa vidom, onda pošalju kod nas. Isto pedijatri na onom prvom pregledu jedna mesec dana posle rođenja, ako primete neko skretanje oka ili primenite neke promene na očima, na kapcima, suznim putevima, oni upute kod nas da bi mi to, da bi pogledali koliko je to ozbiljno, da li možemo mi da lečimo ili da uputimo negde takvu decu. Vi ste, dakle, lekari koji rade sa pacijentima, pa ajde da kažemo možda od rođenja pa do tih starijih godina. Kako se primeti posle rođenja deteta, to kažu dete malo tako gleda šara. Kako lekari znaju da je to neki poremeć ili nešto na što bi trebalo možda od tih nekih prvih, drugih meseci, kad se već reaguje na to skretanje oka? Da, pa toleriše se možda u prvih dva meseca povremeno da skrene oko. Roditelji treba da obrate pažnju. Povremeno da skrene, ali stalno oko koje skreće, trebalo bi odmah da se jave svom pedijatru, ako vide za mesec, dva već dete, već na tom prvom pregledu mogu da skrenu pažnju pedijatru da oko jednostavno skreće ili mu kažu povremeno, onda može da se očeka do drugog meseca, tokom drugog meseca onda da se javi lekaru, oftalmologu, da pogledamo, da vidimo o čemu se tu radi. A kasnije, svi ovi pregledi koje ste naveli i saradnja sa i vrtićima i školama dovešće do toga da vi utvrdite da li postoji određeni poremećaj ili ne? Da, pa tu indirektno sarađujemo na taj način što nam i službe za zdravstvenu zaštitu dece šalju na redovne preglede ili kad pedijatar nešto primeti, šalje nam i isto i školskog dispanzera upravo i ovim sistematskim pregledima koje sam pričao gde nije u sklopu sistematskog pregleda ovaj oftalmološki u trećem, u petom razredu, prva, srednja, treća, onda nam pošalju. Imamo neke planove da uradimo neke radionice ili tako neka predavanja tu u školama i u vrtićima, to je u planovima. O preventivi. Preventivi, da. Preventivi. Zaštite oka. Mada sad je preventiva da im skrenemo pažnju da ne koriste toliko tablete, mobilne telefone. To je nešto o čemu se inače priča. Stalno je. Pošto smo pričali o deci, a ja ću da vas pitam, pa ćemo da pričamo posle i malo i o odraslima, šta je najvažnije u lečenju oka kada pacijent od vas dobije terapiju? Bez obzira da li su to kapi ili već šta ste sve naveli, kontrole, šta je sve važno da bi lečenje bilo uspešno? Važno je znači da koristi, ako je dobio kapi, masti, da koristi onako kako smo mi napisali, da li je to 3 puta dnevno, 1 puta dnevno, 2 puta dnevno, da stavlja u doba dana kad smo mu rekli i napisali sve, da li je to ujutru, uveče, i da stavlja onoliko dana koliko je propisano, 7 dana, 10 dana, 15 dana ili do sledeće kontrole, kad već bude sledeća kontrola, da ne prekorači to. I jeste, naši pacijenti dolaze, oni ljudi koji ne vide. Onda im kažemo da ako imaju nekog mlađeg ukućanina, ako imaju rodbinu, prijatelje, komši, ako ne mogu da vide ili zaborave to što smo im
rekli ne mogu da pročitaju, da im pročitaju i da vide koliko dana. I da nađu neko ko će da im stavi kapi, teško je to možda i masti kapi, možda je teško da se stavi sam sebi. Jeste, evo znam lično, ako stavim veštačke suze, nekad mi je teško da ukapam i meni što. Ajde, kao sam mlađi. Da, kao li starijoj populaciji, znači moraju da nađu neko ko će adekvatno da im stavlja kako je propisano i onoliko dana koliko je prepisano da ne stavljaju neke kapi mjesec dana, treba samo 7. Onda će biti opet više štete nego koristi. A kažete mi, što se tiče kontrola kod vas, da li je potrebno da opet pacijent ide svom izabranom lekaru, da uzme uput radi kontrole, ili posle pregleda od vas, kad dobije terapiju, dolazi na kontrolu, da li može direktno da dođe u službu oftalmologije? Da, zavisi za koliko dana je kontrola, uglavnom 7 do 10, 15 dana, može da dođe sa mojim izveštajem i sa našim izveštajem koji smo dali. Ako je duži vremenski period, 2-3 meseca, 6 meseci, onda mora kod izabranog lekara. Uglavnom oni to znaju, konsultuju se i na šalteru posle sa našim sestrama i tako. I mi im kažemo da mesec dana mogu da dođu i uvijek im napomenemo da sa tim uputom može da se dođe na kontrolu ili ne može, moraju da izvade novi. Zavisi i kakav uput dobili. Bitno je da i vi kao lekar kažete kako na sledeću kontrolu, kada i na koji način da dođu u vašu službu. Da, i sestre uglavnom isto o tome vode računa i preko kompjutera i preko uputa koji su dobili, da li je to hitan, prioritetan bio uput 24-časovni ili onaj uput koji važi mesec dana, pa onda od pregleda im posle važi taj uput, tako da na taj način se dogovorimo sa pacijentima. Pomenuli ste saradnju sa školama i sa vrtićima, što je izuzetno važno u preventivi oka kod dece i omladine. A da kažemo nešto što je značajno možda i za nas, radno sposobno stanovništvo koje radi. Šta je to sa čime se susrećemo? Hoću malo da popričamo o tome kada pacijenti krenu da nose naočare. Za daljinu, blizinu, već i to mora, ne može pacijent da uzme sam naočare, mora da ode lekaru da vidi koje naočare treba da nosi, je li tako? Jeste, u pravosti, mora da dođe kod lekara i sa tim se najviše i susrećemo, sa tim refrakcionim anomalijama. Najčešće nam dođu pacijenti koji kažu da ne vide na daljinu ili ne vide na blizinu ili ne vide i na daljinu i na blizinu, onda pokušamo da korigujemo to naočarima do maksimalne vidne oštrine i zadovoljni smo ako može da pročita, znači maksimalno i na optotipu koji je za daljinu i na optotipu koji je za blizinu. Bitno je da odredimo znači i distancu, razmak između zenica da bi te naočare bile adekvatne. Sad zavisi i kakve refrakcione anomalije ima, ako ima astigmatizam da se pogodi tačno pod kojim uglom ide cilindar i to je veoma bitno. Zato je bitno da dođe kod oftalmologa da bi mi sve to odredili, da ne kupuje naočare ovako na svoju ruku, jer niko nema isti razmak zenica. Eto, znači ne može ni svaki taj okvir za ta sočiva stakla zapravo ne može da pasuje. Da, pa nema isti razmak zenica, mora da mu napravi po njegovom razmaku zenica. Još gore, ako ima cilindar, mora onda tačno pod određenim uglom da mu stavi cilindar. A ako promeni nekad za 5 stepeni, treba mu cilindar 90, on stavi ko je kupio naočare koje su po 95, smetaće mu. Može da mu se lomi slika, da ima glavobolje i onda, ne znam, onda može da krene od izabranog lekara sa glavoboljama pa da završi kod drugih specijalista. U stvari su odgovorne naočare koje je negde kupio i tako. Bolje da dođe da se odrede naočare za blizinu, za daljinu. Za blizinu to bih napomenuo posle 45 godine. Eto, kada mi krenemo da imamo taj osjećaj da ne vidimo blizu, da pročitamo nešto što smo prepročitali, otprilike od 45. godine, da, posle 45. godine počinju oni koji do tad nisu nosili naočare, da se čude, kaže, ja sad ne mogu da pročitam, ja moram da udaljim tekst na metar od sebe. Je li to već kreće ta staračka dalekovidost? Da, jest, dalekovidost, ta staračka presbiopija. Sad lepše zvuči presbiopija nego ovo staračka. Da, dalekovidost za neko koji ima 45 godina. Je li se to popravlja?
Pa ne popravlja se, nažalost, da. U prednosti su, prednosti smo mi koji nosimo minus. Ja nosim minus i oni koji nose minus, onda se to u nekom trenutku izjednači, pa onda skinemo naočare da bi videli nešto na blizinu, onda nam to odgovara. Ja, to je ono, često puta smo čuli kad neko ima 70 godina, 80, kaže, on čita bez naočara. Kako može da čita bez naočara neko u tim godinama? Da, možda je imao neki minus, ali ima i takvih osoba kojima su takve oči, kojima je očuvan dobro taj cilijarni mišić koji je odgovoran da se to sočivo ispupči i tako da odlično čitaju. To im je više genetika ili uslovi sredine. Možda su živjeli u mnogo zdravijim uslovima sredine i bolja im je genetika i onda su im oči očuvanije. Eto, to su neke razloze. Da popričamo malo i o saradnji sa drugim zdravstvenim ustanovama. Napomenuli ste na početku da postoje i neke dijagnoze kada vi, naša služba, mora da uputi pacijenta negde dalje. Pomenuli ste i taj kamen, ako se ne pazi kako se rukuje alatima. Gde upućujete pacijente i kakva je saradnja sa drugim zdravstvenim ustanovama u okruženju i u Srbiji? Pa prvo ovde u Pomorovskom okrugu smo usresređeni na opštu bolnicu Ćuprija, koja ima bolničko odeljenje. Često znači upućujemo tamo pacijente. Zatim prva tercijarna ustanova koja nam je najbliže je Klinički centar Kragujevac, klinika za očne bolesti. Takođe upućujemo naše pacijente i u Beograd, klinički centar, Pastorova dva klinika za očne bolesti i KBC Zvezdara, isto klinika za očne bolesti, i u Nišu, znači klinički centar Nišu, u zavisnosti od dijagnoza i u zavisnosti od toga šta očekujemo, šta će dalje da, koji će tretmani dalje terapijski ili neki operativni da se primene. Uglavnom, eto, i to bih da napomenem, dobar nam je sastav službe, svi smo različitih godina, to je prednost, studirali smo u različitim gradovima, imali smo neki različiti put tokom specijalizacija, tako da nesebično razmenjujemo iskustva što se tiče kome gde da pošaljemo, KBC Zvezdara, da li je to klinika za očne bolesti u Beogradu, da li je to Kragujevac, Niš, razmenimo iskustva ko se sa čim bavi, jer kažem vam, dobro je što smo svi u različitim gradovima, onda smo dobili različite informacije i onda znam u ovom gradu, ovaj se bavi sa tim, lakše nam je onda da zakažemo, da tražimo, kažemo, treba nam za tog pacijenta, treba mi to i to, doktorka mi kaže, aha, taj se bavi u tom gradu sa tim, onda pitaju mene, Dušane, ko se bavi, ja sam bio 3 godine na Zvezdari, aha, treba nam za to i to. Tamo sam specijalizirao 3 godine na Zvezdari, 1 godinu u kliničkom centru. I onda se potpomažemo tako. Tako da značajan je taj timski rad i nesebično deljenje informacija. Onda je lakše i za naše pacijente, i nama i našim pacijentima. I da zakažemo i znamo kod pravog, da zakažemo ko se bavi time za problem koji nam tačno treba. Možda i da kažemo koji su to najčešće pacijenti koje ipak morate da pošaljete ili u Ćupri ili na Zvezdaru ili u Niš? Prvo katarakte moramo da pošaljamo, da, to je kad nam pacijent dođe, probamo da odredimo daljinu. I da popričamo malo o tome, da je bolest, može. Daljinu, blizinu, vidimo da on tu ne može sa naočarima da iskoriguje, ne može da stigne do 100%, do dobrog vida. Onda kad pogledamo za špalt lampom, vidimo da je sočivo zamućeno, procenimo da li je to početna, da li je neka srednja katarakta ili gusta, i prva ustanova, znači i po zakonu prva ustanova koju šaljemo je opšta bolnica Ćuprija. Oni tamo rade procenu, znači da li se operiše katarakta ili ne. Oni operišu metodom koja se zove u oftalmologiji ECC, to je ekstrakapsularno vađanje sočiva, i seče se rožnjač, izvadi se sočivo prirodno i ubaci se ono veštačko sočivo. Je to teška operacija, izvinite? Pa,
mnogi misle da je laka, da kratko traje. Mislila sam u smislu da li je, što se tiče oporavka pacijenta, jer mnogi imaju strah, znate, čim se pomene operacije, imaju strah, sad da treba naročito oko. Da. Svaka operacija nosi svoj rizik. Rizik. Da. Tu vrstu operacije polako zamenjuju modernije vrste operacija. Znači, sad ovdje imate rez, morate da ušivate rožnjaču, pa onda posle se skidaju konci, može da ostane ožiljak, zato je neprijatna. I duže traje od ove operacije koje se radi sad u tercijarnim ustanovama kao što je Kragujevac, kao što su klinike u Beogradu i Nišu. Naši pacijenti kažu za te operacije... U čemu je razlika između te dve operacije? Ovdje se radi ultrazvuk. Ta moderna operacija, ultrazvuk, nije veliki rez, to je neki mala rupica od 2 mm se napravi na rožnjači, onda se uđe sa jednim instrumentom koji je u obliku olovke. Tu je, znači, ultrazvuk određenih talasnih dužina, frekvence, on slomi to prirodno sočivo, usitni ga, usisa se kao usisivačem i onda se kroz istu tu rupicu fino ubaci isto sa jednom olovčicom. Samo se okrene novo sočivo, ono se rasprostra i to je to. Vrlo ovako fina operacija. A oporavak koliko traje? Pa oporavak traje toliko da pacijent može posle 2-3 sata da ide kući. I sutra uglavnom vidi solidno. 15 minuta, 20 traje operacija. Samo nekad naši pacijenti, zato što traje toliko kratko i zato što odmah ide kući, misli, to je lako otići. Zato sam vas i pitala. Obično su te... Ide se prosto ambulantno kući. Ambulantno, da. Kući sa te strane je komfortno, ali kao svaka operacija nosi svoje rizike. Ima pacijenata koji posle odmah vide, progledaju, srećni su, vide 100%, vide kao nikad u životu, kao što nisu videli. Ali ima i oni koji ne budu zadovoljni jer zavisi od drugih struktura oka. Kakve su, kakva je bila rožnjača, kakvo je bilo očno dno, onda dođe do 50-60% vida. Možda su bili nekad na 10 pre te operacije katarakte, ali očekivali su više jer uglavnom znaju nekog koji sad vidi 100%, vidi super. Ali uvijek im kažem, to mi pitaju pacijenti i što ste mi vi pitali, kako je to operacija, ali to traje 10 minuta i posle vidim i to tako sam čuo. Ja kažem, svaka operacija nosi svoj rizik, ne zna ni onaj operator u stvari šta će zateći u oku, kako će krenuti ta operacija, kako je ta katarakta i taj ultrazvuk nije skroz bezazlen i on utiče na ćelije okolo, znači utiče na ćelije rožnjače, utiče na ćelije očnog dna, posle mogu da se jave neke komplikacije. Ali je mnogo konfornija od ove operacije sa rezom na rožnjači i vađanjem sočiva. Je li to duži oporavak? Pomenuli ste i konce? Da, konce, da. Posle 60 do 90 dana se vade konci i tako duži oporavak. Bolje rezultate je pokazale su ove operacije ultrazvukom. Eto, da edukujemo gledalce ultrazvukom uvijek. Napomenem, jer oni kažu laserom. Da. To je ultrazvukom se rade te operacije, a posle kad se ugradi to veštačko sočivo, ako osoba ima problema, ako se javi ponovo katarakta, onda se ambulantno može ukloniti laserom. Šaljemo i na te uklanjanje katarakte laserskim putem, te pacijente isto u ove veće centre i onda im laserom samo skinut sa tog veštačkog sočiva kataraktu. Ali ova primarna, znači, katarakta, ona se uklanja ultrazvukom. I da vas pitam u vezi s kataraktom, da li svaki pacijent, da li svako treba da očekuju nekim godinama možda pojavu te katarakte ili postoje pacijenti koji već imaju neke predispozicije i u kojim godinama se javlja katarakta? Pa, najčešće se javlja tamo negde posle 60-65, nepopularna staračka da katarakta kod pacijenta, ali imamo pacijente koji nemaju kataraktu, nema tu pravila. Imaju 70, 80 godina, čak i 90, nemaju kataraktu. Dođe nam neko i sa 55, sa 60. Je li to malo i genetika? Genetika, da, uslovi sredine, mnogo sad tu različitih faktora. Imaju oni koji imaju kataraktu urođenu od rođenja, znači i bebe mogu da
da imaju kataraktu i to se operiše odmah u prvim danima nakon rođenja. Da. I deca isto mogu da imaju kataraktu bez da su roditelji ili neko drugi imao, jednostavno tako je genetika urođena da imaju kataraktu. Tako da, to je to što se... Od početka emisije ponovo se vratismo na decu. Ja ću sada pred kraj da vas pitam nešto što je, o čemu smo i pričali, i vi ste pomenuli vezano za mobilne telefone, za tablete i za sve. Portal Srpsko peru iz Jagodine pokrenuje akciju Uzmi knjigu u kojoj se u odnosu na mobilne telefone i društvene mreže više aludira da deca i omladina što je više moguće se usmjeravaju ka knjizi u odnosu na ekran telefona ili kompjutera. E sad, pitanje za vas kao očnog lekara vezano je za to koliko za zdravlje dece, očiju dece i mladih je bolje čitati sa papira nego sa telefona i ekrana. Nažalost, moderno doba je donelo i ove moderne tekovine, moderne tehnologije, laptopove, tablete, mobilne telefone. Zato sam i na početku pozdravio gledalce koji nas gledaju preko interneta, mnogi će nas gledati, i preko malih ekrana, mnogi će nas gledati preko mobilnih telefona. To im je sada mnogo jednostavnije. Može da gleda kad hoće, koliko hoće, može emisiju iz 2-3 dela da pogleda, može... Ako nema vremena celo. Ako nema vremena, da, to mu kupuje vreme. Ja ću da vam ispričam i zanimljivosti sa specijalizacije. Ja sam generacija koja je učila iz knjiga i onda sam došao na specijalizaciju i moje kolege 7-8 godina mlađe od mene na specijalizaciji vidimo nešto za špaltom, vidimo pacijente i oni izvade mobilni telefon i sad imaju skinute knjige u PDF-u, Google, sve iskucaju i odmah na licu mesto pročita. I onda sam ja vidio da su prednosti, ja moram da dođem kući, da izlistam knjigu, da to pronađem. Kupuju vreme i brže stižu do informacije. A to je sad u svetu u kom živimo najvažnije, da prvi stignete do informacije, da imate još vremena za nešto drugo. Znači, on je već tu na licu mesta pročitao, ne mora, može nešto novo da nauči kuće, da pročita ili da se posveti nekim drugim stvarima. To je jedna stvar. Druga stvar, kako će da utječu ti mobilni telefoni i laptopovi, mi to još tačno ne znamo, posledice će verovatno biti, jer mi kao ljudsko društvo tek 20 godina smo pred ekranima, to je jedan mali period za ljudski rod koliko postoji. Mi smo sad izloženi tom zračenju, najgore je to plavo svetlo, koje po nekim najnovim studijama loše utiče na konjuktivu, može da izaziva konjuktivitise, loše utiče na rožnjaču, kažu da izaziva neke mikropromene na rožnjaču, za sad sva sreća ne izaziva neke velike ožiljke, kao kad bi nekog udarilo neko strano telo, ali neke mikropromene izaziva. Izaziva promene na sočivu, predviđa se da će te generacije koje su dosta koristile mobilne telefone, laptopove, tablete, brže i ranije dobiti kataraktu od ovih sadašnjih generacija koje u mladosti nisu odrastale pored mobilnih telefona i da će brže dobiti neke degenerativne promjene na očnom dnu. Za to su sad samo predviđanja, ali nije ništa slučajno kad u zapadnoj Evropi, a naročito u severnoj Evropi, u skandinavskim zemljama, ja sam gledao baš skoro neke emisije, vraćaju knjige u škole. Imali su generacije i generacije koje ne znaju uopšte šta je papir, šta je knjiga. Oni su učili sa mobilnih telefona, tableta, sa laptopova i sad prvi put dolaze u kontakt sa knjigama. I isto su bile emisije gde bukvalno teraju decu da budu po 8 do 10 sati napolju, znači da se šeta, da se gleda u daljinu, da se gleda u zelenilo, da se bude u prirodi i to je prema studijama koje su nas učili na specijalizaciji da 20 sati nedeljno najmanje treba biti za tih 7 dana, znači po 2-3 sata u kontinuitetu napolju, gledati u daljinu, u travu, šetati, da se odmore oči, da se relaksiraju ti mišići, da oči dobiju kiseonik, rožnjača dobije kiseonik i tako dalje. Znači, mislim da nije baš svetla budućnost,
ali kako mi da damo primjer našoj deci kad i mi sami smo upali u tu zamku. Eto, vidite kako sam ja upao u tu zamku, morao sam, ajde kažem sad, ja moram da čitam, ja sam na specijalizaciji, moram da učim, moram prvo da stignem do informacije. Tako da, lepo je to što su pokrenuli, stvarno je lepo što su pokrenuli i nekako da se nađe neki balans i u školama i na fakultetima, da se nađe neki balans, da se uči i iz knjiga, a malo da se koriste laptopovi, mobilni telefoni, ali ne skroz, jer evo vidite u zapadnom svetu i u skandinavskim zemljama, oni opet vraćaju knjige. To vam je kao za mnoge stvari u ovom svetu, neke stvari su se pokazale dobre i onda je bio bum 20-30 godina, to je odlično, super, i posle toga studije neke pokažu, kaže to nije bilo dobro, ajde da se vraćamo na staro. Doktore, hvala vam mnogo. Ispričali smo i o tome šta radite, pričali smo i o tome koji mali pacijenti, deca, omladine vam se javljaju, koji stari pacijenti. Nadam se da smo pomogli ovom emisijom onima koji su imali neka pitanja vezana za bolesti očiju. Nadam se i ja. Hvala vam puno na pozivu. Doviđenja. Prijatno. Gledali ste emisiju Hipokrat. Naš gost bio je dr. Dušan Nešić, specijalista oftalmologije, jedan od lekara u ovoj službi u opštoj bolnici u Jagodini. Do neke nove teme u emisiji Hipokrat ja vam želim svako dobro.